I evo ti, brate, ovo snimanje odmah posle utakmice, gledalci Neiskusan će sam. imati prilike da vide nas kad smo nadrndani i Neiskusan nervozni. sam ja u ovome, brate. Ja ovde nešto bukvalno pokušavam, ali tek sad shvatam, mislim, shvatam inače, ali koliko pišem odvratno, bukvalno ne znam šta sam zapisao, brate. Da. Morat ću na sećanje. A sećanje, čas mi je, malo pre mi je bilo sveže, pa sad ono kad sam gledao, opet mi nešto ono, čudno mi je, nisam navikao ovako da radim odmah posle. Koliko god Amerikanci bili jaki i sve ostalo, ja Ranjivi su. ne mogu da sam miran posle poraza. Ne mogu ni ja. Jel? Šta Kako ti ćemo? unosi nemir? A? Šta ti unosi nemir? Pa greške. Dobro. Greške. Miskomunikacije i te sve stvari. Zato što mislim da smo najviše zbog tih nekih stvari ovoliki poraz doživeli. Da, nemoj sad da bude ono, mi smo kao ono, naš, obično se trudimo da budemo realni, objektivni, Da. staloženi, a sad ono da A sad budemo najgori jedini, navijači. jedini koji su nezadovoljni ovaj, posle utakmice sa Dream Teamom. Kako Da. se uopšte zovu sad zvanično? Sad su Avengersi, jel tako? Ne znam. Ja mislim da su od svih ovih nekih kao kolokvijalnih naziva, usput mislim da su Avengersi koristili najviše. Da je poluzvanično. Jesmo uspeli opet da ih čačemo, da ih iznerviramo, da ih nateramo, da... Da, ali to bilo, jel smo time uspeli da ih oštetimo ili smo ih upalili? Pa, Tim čačkanjima ja i kažem uvek mačkanjima. da više volim da smo ih tako iščačkali nego da nas gledaju ono kao lak plen. Hoćemo da krenemo tako od nekog prvog ono naj utiska, ne mora uopšte da bude ni nikakav detalj, pa da onda idemo u neke sitnije detalje i hronološki kroz utakmicu. Pa ajde. Pa, aj ti prvi. Teško mi je pošto je Da. završena utakmica i kad izgubiš i ovom razlikom, ja ne mogu da sad ono kao da budem pozitivan, da tako kažem. Iako sam realno sve sagledavao i pre utakmice i za vreme utakmice. Da. I meni, mislim, kažem opet, aj, nisam dovoljno iskusan, no moram sad da kontrolišem. Moram ekstremno brzo, kao ono Đoković, jel? Pa Moram da. brzo da iskontrolišem emocije, znaš, ne mogu više od 10 sekundi, ono, slomio sam reket i sad ovaj, već moram da uđem u sledeći Emotional poen. IQ. Da, nisam navikao, ono, obično mi snimamo par dana kasnije ili dan, ono, najmanje smo imali dan razmaka i Pa onda da, ono u petak tom uveče. prostoru mogu da ovaj realnije, a pogotovo sam za reprezentaciju uvek onako malo Nabrijan. još nabrijaniji nego inače i onda mi je teže, ali jako čudna utakmica, ajde tako da kažemo. Imala je potpuno ono različit tok u dva poluvremena. Pričali smo ovaj, dok smo gledali, pošto smo ovaj prvi put da smo zajedno gledali, Da, tako? I da, to je da. isto novitet, ono, Jeste, jeste, ovaj, prvi što je put. isto mnogo noviteta ovaj, odjednom, ovaj, pa sad dok se navikne, mene moja supruga uvek kritikuje kako ono, ne uspevam dovoljno brzo u nekim novonastalim situacijama da se snađem, ovaj, ma, treba mi priprema, ono, treba mi ovaj, koncentracija, pa onda eto, da i to naglasimo ako slučajno nešto ne bude teklo onako svileno, da, ovaj, da je i to novitet za nas. A pričali smo da li treba igrati brzo ili sporo protiv Da, i Amerikanaca. šta smo odlučili? Opet smo krenuli sa dosta ukradenih lopti i sa lakim poenima. Pa To nam je dalo onih startnih 10-2. da. A moj utisak je da treba jedno i drugo. Znači, stvar je u tome što, i pominjali smo to u prošloj epizodi, pa sad, nije stvar u tome da smo misle kao nešto bežali u ovoj najavnoj epizodi od najave, jel? Da ne budemo kontradiktorni, nego ja ne verujem pripremnim mečevima. Znači, jednostavno ne verujem tome, jer ono, znam prosto i ja na nekom mnogo nižem nivou kako Vidiš neke koristim to. obrise, ali Da, nije to to. upravo to. Znači, vidiš obrise i vidiš najčešće eksperimente. Znači, to su prosto neke stvari gde ti nikad ne možeš da uđeš do kraja u glavu trenera kad radi šta, tačno zbog čega, za razliku od jelte takmičarskih mečeva gde je svima cilj da se pobedi u 99% mečeva. I onda mi je to uvek onako oprez da na bilo koji ozbiljniji način komentarišem taktiku, akcije, defanzivni plan i takve detalje. I onda je uvek bolje sačekati zvanične utakmice. I ova utakmica konkretno sa Amerikancima, mogu da kažem da postoji neki, ono, sad ne znam je li postoji prevod, ono, blueprinta na srpski, ono, plavog printa, Pa ima plave štampe. indigo. Ili indigo je I to. mislim da je definitivno, samo što je to 99% nemoguće izvesti u praksi, ali neki plan koji bi mogao da bude za koju god reprezentaciju koja želi da ugrozi Amerikanca na ovom prvenstvu, mislim da je kombinacija brze igre u tranziciji kada se otvori otvorena situacija za tako nešto, znači 2 na 1, 3 na 2 eventualno, ali sa nekim
još većim kašnjenjem tog drugog defanzivca. I brzog protoka lopte. Brzi protok lopte, znači, a opet spori napad. Tako da ih teraš, spora završnica, ali brzo ide lopta. Jeste, znači da ih teraš da razmišljaju i da rotiraju. Tako je, da što više, znači kada već ne možeš ili nisi u situaciji da iskoristiš tu inicijalnu tranziciju ili ako nemaš čistu situaciju za to, da onda prosto ne ulaziš u među rešenja, znači da nema među prostora, znači ili igraš ekstremno brzo gde imaš otvorene situacije i imaš igrače koje želiš da imaš u tim situacijama, znači svog najboljeg šutera za tri poena u kontri na otvorenoj trojici, zašto da ne. Ali kada se završi taj deo i uđe se u onaj međunapad gde protivnik se, to je u ovom slučaju pričam o Amerikancima, gde su Amerikanci vratili negde, a još uvek nisu uspostavili potpuni defanzivni balans, njihovo atleticizam i njihova dužina im omogućava da čak i u takvom polu hendikepu budu izuzetno opasni kao defanzivci. Znači, tvoji najbolja opklada, znači nema sigurnog plana, nema nekog rešenja koje će dovesti njih do kao bacit ćemo ih na kolena na ovaj način, je da onda kada se uđe u poziciju, da ih maksimalno cediš kroz menjanje pozicija, kroz promenu strane lopte, kroz što više kretnji, uručenja, blokada, gde non stop lopta mora da ide i mora da bude protok. Znači, ali ne onaj statični protok iz pasa, nego da bude i pomeranje defanzivaca kako bi ih natjerao da dođe do neke miskomunikacije u odbrani na preuzimanju strane pomoći i tako dalje. To u momentima kad ne preuzimaju. Da. Ali opet i tada. Mislim, čak i kada je preuzimanje, sa, ti možeš recimo sa slipovima, sa tako što je više kretnji, sa high-lowom, znači sa strane, ako se ubaciš na flash cut kad ti pokušavaš da tražiš Jokića dole na postu. To oni rade sjajno da. Protiv switcha. I onda su to situacije gde ti možeš da se nadaš da ćeš da ih više izmoriš ili će, da će doći do pada koncentracije u 18. ili 20. sekundi napada. U prvih 10 sekundi rekli smo ono koji bi možda mogao da bude plan, u tom među prostoru je najgore igrati protiv njih i opet kada se, jer bilo je stvarno i na početku, mislim dok smo i mi bili sveži sad, naravno koliko ti imaš igrača koji mogu da pariraju to je, 40 to minuta. Pitanje. 40 minuta trčati sa njima. Jer imali smo stvarno i sjajnih proigravanja Jokića odmah i na početku i tražili smo i mi kroz backdoor, lažirali pa, utočavanja. Od početka smo napali drop Embiidov. Jest. I već smo ustanovili da Embiid definitivno je od najslabijih tačaka i energetski i ovako. U ovom trenutku definitivno. I sa njim na terenu, oni ne mogu da preuzimaju sve. Da. Oni, u ovoj konkretnoj utakmici oni s njim na terenu nisu mogli ništa. Znači nisu mogli ni da preuzimaju, ni da igraju u napadu tečno, loš govor tela, loša energija. Plus ga Jokić izdržavao s niskog posta svaki put. Pa to smo komentarisali, to je fascinantno da naša najveća prednost je protiv igrača koji je jedini bio MVP pored našeg Jokića u proteklim godinama. Jel? Mm-hmm. Znači on je bio u svakom trenutku dobro, naravno, zato što mi imamo na toj poziciji najboljeg igrača, mislim, na svetu, jel? Znači, i to treba dati kao olakšavajuću okolnost Embiidu, jel? Neće on igrati protiv Jokića svaku utakmicu, ali isto tako su i Adebayo i Davis radili bolji posao na Jokiću nego što je to radio Embiid, jel? Jokić je to rešavao, išao onaj pinch post nekoliko puta, dobri pasovi Jokića, utrčavanje, zaista. Na početku smo izgledali odlično. Da. Pa, dobra energija, da, neustrašivo. Jako čudna utakmica, reo komentarisali smo na povremeno je bilo minus 9, je li tako? Znači, mislim, minus 9 58-49. I primili smo 4 poena u posljednjim sekundama i prve i druge četvrtine. Primili smo i u trećoj i četvrtoj. Znači, u svakoj četvrtini smo u istecima napada, da li je ostalo 5 sekundi ili je bilo bukvalno u zvuk sirene, smo primali poene. Tako je. A konkretno, mislim, novih minus 9, 4 smo primili. Tako. Ne možemo da kažemo da smo bili u idealnom ritmu svih, pričamo sad o prvom povremenu, svih 20 minuta, ni defanzivno, ni ofanzivno, a opet smo bili na minus 9, sa 49 postignutih poena, 29, ja mislim, u drugoj četvrtini, prvo je bilo 20, druga je bilo 29 poena, a opet je, da kažemo, bilo dosta prostora tu za neki tečni utisak. Ono što je meni glavni utisak kad pričamo o napadu, recimo u prvom poluvremenu, je što kad god smo se odlučili da igramo kroz Jokića, da je to bilo na granici poena. Znači, uglavnom su bili ili poeni, ili su to bile otvorene, sjajne situacije za naše igrače. Kad kažem kroz Jokića, znači, vrlo mi je bitno da objasnim na što konkretno mislim. Znači, mislim na to kada se on koristi više kao playmaker. Aktivan igrač, razigravač, playmaker. To uopšte ne mora da bude playmaker sa prenosom lopte. Ne, to može da bude iz razno raznih situacija. Na elbowu kad stoji i to sve. Znači, može da bude tu sa lakta, može da bude iz uručenja, može da bude i sa posta na kraju krajeva, ali da se
I čak i kada se koristi kao screener na piku, da se iskoristi, jel te, ili kao igrač na pop opciji, ili kao igrač na rolu, pogotovo kad dolazi do preuzimanja i nekog mismeča. Pop je išao protiv Embiidovog dropa konstantno. Da. Nažalost, na ovoj utakmici nije pogađao pop, nije pogađao šuteve za 3 poena generalno, kako mislim da će pogađati u nekim narednim mečevima, ali ako se na trenutak, znači, fokusiramo na Jokića, mislim, generalno mi je imao onako odličnu energiju kroz celu utakmicu, kad kažem energiju, kao i sve vreme, mislim na intenzitet, mislim na govor tela, mislim na jednu želju da, ovaj, da je došao na kraju krajeva tu da pobedi, kako god to zvučalo. Znači, nijednog trenutka nisam video bilo kakvu predaju kod njega. Ili malodušnost. Da. Iako mu nije išlo idealno realizacija u napadu kako bi mogla da ide, ali je bio pravi pristup, prava energija i mislim da je to jedan od najvećih plusova koje možemo da uzmemo s ove utakmice za naredne mečeve. A kažem, znači, kad smo koristili i bili strpljiviji u tom korišćenju, tu pre svega mislim na naše spoljne igrače, ja razumem da u situacijama kada se igra protiv dropa i kada se otvara taj pik na prvu, da to deluje kao otvoreno more. Ali ubiješ flow u igre ako uzmeš odmah sad taj šut. Ti, ako, mislim, ok da ti eventualno probaš, pa ako si baš u ritmu da vežeš tako pet je komada, ti veži. Ali mora da se osjeti u tim trenucima tok utakmice i gde je tvoja prednost. Tvoja prednost je na ovoj utakmici bila jedino prednost, kad pričamo prednost, jedino kroz Jokića. Znači, i ti moraš da iskoristiš njega maksimalno, a znači, pričali smo o tom, eto, i u najavi kroz te pripremne mečeve, nešto što je bilo primećeno jeste to korišćenje Jokića kao skrinera, gde on, naš, 2-3 puta napravi blok u istom napadu i to se završi šutem za 3 poena. Mislim da to nije pravi put i da tu moraju onako svi da budu svesni da je Jokić taj kroz koga treba da igramo, što ne znači da će on završiti napad, nego da je on najbolji provodnik do poena, bilo to da završi on ili bilo to da završi neko od drugih igrača. Selekcija šuta u određenim fazama meča je takođe nešto na što mora da se obrati pažnju. Jeste. Jer na ovoj utakmici smo imali nekoliko šuteva iz driblinga u fazama utakmice gde je možda bolje išlo to preko Jokića. Tako je. I to je opet ta, ubijalo nam je neki ritam i momentum. E, to je sad, dolazimo do tog problema igranja reprezentacije, nevezano da li je to naša reprezentacija ili bilo koja druga na turniru. Znači, jednostavno, nedovoljno vremena da se ekipa potpuno uigra, nedovoljno da postoji taj jasan hijerarhijski moment u svakom trenutku. Naravno da u teoriji pre početka utakmice svi znamo koja je neka hijerarhija, ali u trenucima kada ne postoji ta vrsta instinktivnog hijerarhijskog redosleda gde ti godinu dana igraš tako i onda ti to prosto uđe u mišićnu memoriju, u odluke, ovde onako svako na trenutak kasnije. Jesi stekao te utisak da je nekoliko puta da pas je kasnio pola sekunde? To pola sekunde, to zvuči kao, znaš, šta sad ovi pričaju pola sekunde. Protiv mnogo slabijih timova, kamoli protiv ovakvih Amerikanaca. Na olimpijskim igrama. Sa ovim sajzom i sa atleticizmom. Pa da, a šta će Južni Sudan imati manji sajz? Oni su isto ogromni, mislim, i dugački. Okay, nisu toliko možda nabijeni, ali što se tiče dužine, veličine, na svim pozicijama izuzetno nezgodni. Znači, svaki pas koji kasni pola sekunde i nekada možda i sekund je kao da kasni voz sat vremena. Znači, jednostavno, i onaj igrač koji čeka loptu i možda onaj koji čeka loptu, znači onaj pas koji treba da se dogodi, znači ne mora nužno uvek da bude jedno dodavanje, a to potpuno poremeti ritam i flow i onda ta lopta stigne kasnije, on nije ušao nogama kako treba i onda ceo taj šut prosto izgubi svoj redosled, svoj ritam. Imali smo 3-4 takve situacije, imali smo onda jednom kad smo ih stigli pred kraj prvog poluvremena, Avramović je uzeo trojku iz driblinga, znaš, to su neki trenuci gde možda trebalo bolje osetiti trenutak. Pogotovo što je to bilo nakon perioda gde smo došli do poena nekoliko puta kroz Jokića. Tako je. I to ono što pričamo o hijerarhiji i ulogama u timu. Jeste. To smo pričali u najavnoj epizodi. Ali to je jako, jer koliko god da su, a naravno da su, mislim, pojačanja Jokić pre svega, mislim i Micić u odnosu na prošlogodišnju reprezentaciju, to sad opet stvara jednu vrstu konfuzije, prejaka reč, ali stvara jednu vrstu promene u odnosu na prošlu godinu, gde sad neki igrači možda koji su imali više slobode prošle godine sad nemaju ili ne bi trebali da imaju, jer imamo jednostavno bolje rešenje, imamo najbolje rešenje koje može da postoji na svetu. Znači, mi moramo da igramo kroz njega i to je ko igramo ova koju zovu i peđa, sa lakta, mislim, sa lakta, ono uručenje bloku leđa Bogdan, pa izlazi, to je, mislim,
Denver ono u pretprošlom play-offu razvaljivao sve sa Marijem, a ovaj sećamo se toj akcije koju Sacramento igrao za Peđu Stojakovića. Ja sam pomenuo da su često pa zvali... Pa to se čak i zove. I... Pa zove se i Peja, to je Peđa, a zove se i, zvali su je i Kokoškov, zvali su i Prepelić Action, jer su Slovenci za Prepelića to igli na ovom Evropskom 2017. Da. Igrao je to i LeBron sa Clevelandom, u onoj drugoj eri često za Kyla Korvera. Zvišana je kao donja blokada za uručenje gore. Tako je, tako je. I ovaj, za Korvera su to igrali, ali odatle milion opcija kad imaš LeBron ili u ovom slučaju Jokića. Da. Tako da ovaj, dosta često koristimo taj napad. Da, samo što je razlika u tome što to Denver uigrava godinama, a mi smo imali koliko, mesec i po dana, jel ne znam ni koliko tačno je prošlo od početka priprema, da to inkorporiramo i onda je to taj element zbog čega je recimo Nemačka, iako... Što smo rekli. Da, iako znači... Košarkaški klub Nemačka. Da. Iako nikoga ne fascinira sad sa svojim rosterom, jel tako, oni su definitivno najuigranija ekipa na ovim olimpijskim igrama. I to im daje tu specifičnu oštrinu koju možda nemaju nužno ostale reprezentacije. I mi, kažem, sa našim pojačanjima ovaj, smo jači, ali smo u isto vreme za nijansu manje sinhronizovani tako nego što smo to bili prošle godine. Jer Denver konkretno tu akciju igra Jokić-Marej, a ovde ti vrtiš to sa Jokića i sa tri beka. Da. Za Bogdana, za Gudurića, za Vasu i sve, znaš, za Aleksu. Da, za više igrača. Tako i treba sve to da legne na svoje. Yes. Da bi, jel to nije samo uručenje šut ili šta? Tu su brojni nastavci iz te akcije. Tako je. Mada i da Mari igra za našu reprezentaciju. Nisam siguran koliko bi bilo na ovim olimpijskim igrama. Užasno izgledao juče. Ne samo, mi smo rekli da je loš izgledao u pripremnom periodu, ali juče je baš bio onako diskutabilan. Ja ne znam da li je neka povreda u pitanju, ne znam šta se dešava, ali mi od početka, od samog odaziva, mi deluje da on ne želi da bude tu. Ne znam zašto, da li mu se ne igra u senci Šaja, da li je jednostavno umoran, da li na kraju krajeva nije on igrao puno puta za reprezentaciju, da li mu se jednostavno to ne radi, ne znam u čemu je stvar, pa, ali igrao i one panameričke igre i bio je važan. Ali u zadnjih par godina, da. I onda je prosto možda ispao iz tog kontinuiteta, možda mu se ne sviđa hijerarhija, možda ne znam, ono, Lu Dort i Brooks i ta energija koju oni nose ne odgovara, ne znam, možda ga nerviraju iz NBA lige, hiljadu nekih razloga možda postoja, možda nije ni jedan od njih, ali definitivno da Mari trenutno, ali opet nikad se ne zna, mislim, to može da se promeni u jednoj utakmici, dve utakmice, na kraju krajeva oni s priličnom sigurnošću mogu da tvrdim da će igrati četvrt finale, tako da vidjet ćemo šta će tu da bude, mislim, ali da se opet vratimo na ovu našu utakmicu. Kako si video reprezentaciju SAD-a u ovoj utakmici? Brate, Kevin Durant je toliko sve promenio kada se vratio na teren da ono, to je druga zvera. Sad da ne bude, znaš, ja smo najavili dok smo gledali kad je krenuo da ulazi da će to biti, da će to biti veliki problem. E sad, što kaže moj drug, da staviš 11 NCAA igrača i Durenta, teško ko u FIBA košarci ima šanse protiv njih. Teško ko u bilo koji košarci ima šanse. E sad, to je sad taj kvalitet na trenutak, možemo da to raskočimo. Da li je Durent najveći superstar koji je ono najpogodniji za FIBA košarku, takozvanu? Pa mada mislim ti je bio LeBron, završava posao nevjerovatan. Ali je nekako ovaj fluidni. Ali znam što hoćeš nezaustavljivi. Jasno mi je što hoćeš da kažeš. Nezaustavljivi. Pa zato što je, sad, tu možemo na trenutak da skočimo na to što smo pomenuli u nekoj od epizoda podcasta gde ja doživljavam Durenta kao onoga koji je trebao da bude naslednik Michaela Jordana. Bukvalno. Ja ga tako doživljavam. Jer on ima taj suvi prirodni kvalitet na, naravno, sve ove ostale kvalitete. Sad, nećemo ni da pričamo o tome zašto to nije baš tako i njegove odluke karijerne i potpisi i odlasci i prelasci i šta god, ali on ima taj neverovatan, nezaustavljiv kvalitet i tečnost tog kvaliteta u praksi. Brate, sam mi reci, znaš nekog igrača koji je posle kidanja Ahilove ovako dominantan? Ali zato što on ima veštinu u sebi. On to ti nije, kažem. To nije natrenirano. Sad recimo, uz sav kvalitet i suvu košarkašku inteligenciju Lebrona, ja ne mogu da zamislim Lebrona dominantnog van treninga.
Znači, ne mogu da ga zamislim da, da je godinu dana, ne znam, ono, radio šta god i došao i izdominirao košarkaški na terenu, jer on zavisi od svog režima ishrane, od svog režima treninga, koliko ono, milion dolara godišnje ide samo na ishranu, oporavak, trening, a Durant je ono suva klasa, onaj ono matorac koji može tri godine da ne pipne loptu i da dođe na basket i da pomete, brate, da jednostavno ne možeš da ga izblokiraš, ne možeš mu ništa, onaj vrhunski košarkaški kvalitet, znanje, tečnost, svilenost u pokretu, potezu, tako da i onda ti to dođe i eto, koliko on je bio u povredi sad, nije bio u ritmu, da li trenirao uopšte. I to povreda lista koja ga mučila pre kidanja Ahilove u Golden State onda. I jednostavno, e sad, mi možemo da pričamo i o tome, sad u tim trenucima naš defanzivni plan na utakmici je neke stvari zatvarao, a neke stvari otvarao, tako? Znači, otvorili smo Bukeru dva šuta za redom. I sve iz miskomunikacije. Jest. Durentu smo jedan otvorili iz miskomunikacije, Bukeru potpuno ta dva. Potpuno otvoren. Znači, prvi šut koji je šutno Durent na utakmici je bio potpuno otvoren. Kevin Durent. Tako je. I to je i sad... I to je stvar koja je zapravo meno što sam rekao u najavi utakmice, miskomunikacija, to me najviše ubilo u pojam. Što su nas na te stvari odlepili. Da. Pa mislim da je to... Znaš, ona situacija smo pričali na derbi u finalu kupa, kad ti znaš da će Teodos ide šutne trojku čim pređe. Yes. U takvom to je bila ritmu. Ona poslednja trojka u tako prvom je. Poluvremenu. Petrušev čeka yes. na trojici, znaš da će Durant to da digne. Da. Pokupi ga ranije. Tu ima više stvari. Znači, prva stvar je što je Petrušev imao u prvom poluvremenu, mislim, stvarno zadatak. Da, da, on imao zadatke. Znači, iz pakla. Znači, sad, Lebrona i Duranta da čuvaš celo poluvreme, brate, to ono... Da li su to ono dva najdominantnija igrača u košarci u zadnjih ono, ako ne računamo Karija kroz njegov šut, ali... Posle tog prvog polovreme ideš u banju, brate, na oporavak. Stani, ja kažem sad, čuvat ćeš malo Lebrona, ali kad nije tu Lebron, čuvat ćeš ta Durenta. Odmorit ćeš se na Durentu. A potpuno dva igrača sa potpuno različitim stilom igre, gde te forsira Lebron na silu, na snagu, na pas, na prenos, a ovaj te ubija na finesu. I koliko god je to moguće, mislim da je odigrao maksimalno dobro. Pa ne možeš bolje. Ne može bolje. Znači, tebi Durant stavi, ne znam, ono, 20 za poluvreme i opet, jel moglo bolje? Nije moglo nije bolje. Moglo pogotovo bolje. Na jedan šut iz fadeaway-a pri kraju poluvremena, gde je odbrana bila fantastična, mislim. Samo ta jedna zamerka na toj situaciji gde ga je prekasno pokupio, da. A to se sve nadovezalo na sve ove prethodne miskomunikacije i na i umor na kraju kraja. I iznervirate zbog yes. toga, da. Jeste. Da ne mi sad neko da tu pametujemo nešto mi da kao... A ne, pa pričamo o komentarišama utakmice. Pričamo samo te situacije. Yes. E, a sad tu imaš jedna stvar. Sad, taj defanzivni plan koji si imao od početka utakmici. Pre svega da braniš sa Jokićem u dropu i onda šta radiš? Sa prvog pasa radiš skupljanje da bi eliminisao taj gubitak na dropu, to jest tu taj među prostor pokušavaš da braniš sa prvog pasa po defaultu. Znači, samim tim može biti da je na strani Durant, može biti da je na strani Booker, može biti da je na strani Adebayo ili, ne daj Bože, Curry ili kogod. Znači, samim tim ti u startu si izabrao vrlo, vrlo rizičan defanzivni plan. I sad ne samo što je plan defanzivan sam po sebi... Koja je inače tendencija koja je došla iz NBA od pre par godina? Ali, ti stantovi sa prvog pasa. Stantovi, da. Ali ajmo sad o tim stantovima i da se vratimo prošle godine na predavanje Vensana Kolea na klinici koje sam isto tako pominjao. Je. Atleticizam ko i dužina. Ko stantuje? I ko pomaže onom koji stantuje? Znači, sad ja, znaš... Ajde da objasnimo gledalcima samo šta je stant. Pa, ja to zovem jo-jo. Jo-jo, znači, kod nas ga zovu jo-jo. Ja to volim da znači, zovem jo-jo. Znači, kad sa prvog pasa samo krenete ka lopti da pomognete, ali se vraćate na svojeg igrača. Znači, ne, ideš, ne idete do kraja tako, na udvajanje. Ne ideš na udvajanje, ne ideš ni na pomoć pravu, nego bukvalno nego samo da se pojaviš da probaš da zatvoriš prodor. Da. Je li isto da li stantujemo ili radimo jo-jo ili lažiramo pomoć ja i ti, ili to radi, ne znam, Durant. Tamo neki Durant, ili radi neki Tony Snell, ili Kawhi Leonard, ili... Naravno kogod. Da nije. Pa nije baš isto. A nije isto čak ni za našu reprezentaciju, koliko god da su to igrači na vrhunskom nivou svetskom, u odnosu na atletske sposobnosti Amerikanaca, Francuza, jednostavno nismo na tom nivou, jel tako? Slažem se. Znači, samim tim, brzina reakcije i brzina vraćanja i pomoći na onog sledećeg i na onog sledećeg igrača je mnogo, brzina je manja, a vreme je mnogo veće i samim tim je teže korporirati taj defanzivni plan u praksu, pogotovo protiv ekipe koja relativno solidno išla lopti. Imali su oni nešto više izgubljenih lopti u prvom poluvremenu od nas,
ali manje više nesebično, znači niko tu nije forsirao. Rekli smo ono da ja sam primetio na prvom meču pripremom protiv Kanade, da oni igraju za pas više. Da. I da mi je to velika njihova snaga. Jest. I tako su i stvarno otvarali su opcije za svoje saigrače, znači nije bilo ono da neko zacarini, mada u principu Drew nije takav tip, LeBron isto voli da bude razigravač, Curry u ovoj nekoj specifičnoj ulozi u reprezentaciji isto se koristi kao neki među playmaker, znači ne ono u potpunosti jedan, jer kad je LeBron tu, on je taj koji prenosi, ali kao 2-1, 1-2. I onda još jedna stvar isto vrlo nezgodna za Petruševa u ovakvoj utakmici je što kroz čuvanje LeBrona on je morao da prolazi kroz to da čuva igrača ball handlera na piku. Aha. Što je potpuno druga priča u odnosu na ono što on radi tokom sezona u svom klubu. Tako znači, koliko je, on čuva screenera uvek, tako blokera. Tako je, a to je odbrana, to su dva univerzuma. Znači, braniti ball handlera i braniti screenera na piku, znači, to je ono, to nije isti sport. Nije isti sport. I jako, jako teško. A ti u jednom trenutku imaš zajedno na terenu LeBrona, Durenta i Bema Adebaja. Jeste. I imaš Adebaja, imaš plus vamo, u nekom trenutku imaš Bukera, u nekom trenutku imaš Karija. Karija, da. I sad samim tim, jako teška situacija, jer ti koliko god da se spremaš za taj konkretan matchup na toj utakmici, ti nemaš u svojoj navici i nemaš u svojoj mišićnoj memoriji pokrete koji su ti potrebni da braniš igrača sa loptom na piku. Znači, to. A imaš sada čoveka koji je pritom negde tvoje visine, koji je stena, koji je, eto, i mislim na kraju krajeva i legenda košarkaška, i pritom je dobar sa odlukama s loptom, dobar dodavač, i ti si u startu stavljen u poziciju da jednostavno ne možeš da dobiješ. Mislim, gotovo je nemoguće ako ga okružiš šuterima, i onda ne treba ni da čudi što je Amerika otvorila sa tako dobrim šutem utakmicu, što je u prvom polovremenu imala. 9-13 u jednom trenutku su imali pre nego što je promašio neko iz kornera, beše. Je, a neka konvencionalna mudrost ili pamet bi trebala da bude da je kao, znaš, treba da, ako ne možemo da zatvorimo, logično ćemo teško da zatvaramo prodor, ne samo mi, nego bilo koja reprezentacija na ovom turniru, da se onda otvori šut, a oni su svoju lekciju proteklih, boga mi, već 10-15 godina još od kouča Keja naučili da jednostavno bez šuta će teško moći da pobeđuju na FIBA turnirima, i onda su počeli naravno da uvek dovode na svako prvenstvo šutera, još kad su ti šuteri kvalitetni all-around igrači, znači nisu specijalci samo, nego je to Curry, nego je to Booker, nego je to na kraju krajeva Kevin Durant, onda je stvarno baš teško uraditi nešto protiv njih. Ističemo stalno da mi naslučujemo na osnovu onoga što gledamo, da nemamo nikakve insajderske informacije, ne znamo koji su odabiri taktike, što je logično. Ne. Ja nisam uspio da izvalim tendenciju našu u tim nekim situacijama na kretnjama bez lopte i blokovima, da li intencija se preuzima ili ne. I tu je, čini mi se, došlo do najvećih tih grešaka i miskomunikacija, gde je LeBron par puta spojio igrača na zicerima, gde su ostali otvoreni šutevi Bukeru i Kevinu Durantu, znaš. Nisam uspio tendenciju našu da provalim tu u tim situacijama. Bilo je recimo u prvom povremenu ono sjajno dodavanje za Edwardsa, koje je više genijalnost i majstorstvo LeBrona bila nego što je bilo. Sećaš se da smo komentarisali, znači bio je steger za Karija, i onda iz tog stegera za Karija je LeBron, ono, prosto cela koncentracija odbrane na Kariju, on je pronašao sjajnim lob dodavanjem Edwardsa. To dodavanje u toj reprezentaciji možda samo LeBron i može da izvede. Upravo. Tako da to je recimo bilo genijalnost njegove. Sad u ovim nekim drugim situacijama, recimo koš na kraju poluvremena prvog Durenta, od trojka otvorena Bukera. Znači to su bile trojka trenuci, otvorena Durenta prva. Jeste, gde jednostavno u tom ključnom trenutku, kad se vrati, a mi smo pokušavali koliko je bilo moguće, nisu imali ni puno vremena između kraja utakmice i snimanja epizode, da vratimo baš sve situacije, jedan od dva igrača pokazuje preuzimanje, drugi apsolutno ne konstatuje preuzimanje. I onda zbog bila jedna situacija, jedan krene u X rotaciju, drugi ne krene u X rotaciju, i zbog toga kažem da nismo uspeli da zaključimo ovako u ovom kratkom periodu koja je bila ideja u tim situacijama, ali činjenica je da je u tim iskomunikacijama Amerika imala najviše otvorenih šuteva, i tu su nas slomili. Zato što su oni stvarno, oni nisu ono što je konvencionalno, jel te, razmišljanje o američkoj reprezentaciji. Znači, oni imaju izuzetno puno kretnji šutera i na kraju krajeva nesebičnosti da otvaraju opcije koje su, jel, znači nema tu nikakvog ball hoga koji će uzeti loptu i igrati sam sa sobom. Znači, a plus u gomili tih situacija je bilo ono, znaš, kao krenu u kretnju, a nema bloka. Da. Znači, ti tu nemaš stalno, rekli smo, no screen, no switch, brate. Jeste. I onda tu treba ti posebna strategija i dogovor ako sve preuzimaš, tim kretnjama, znaš, onda preuzimaš i praktično
na kretnju, a ne na blok. Ali tu sad prorade te specifičnosti igranja u klubovima. Tako je. I to svaki su ti sistemi trener, iz klubova. Jest. I sad svaki trener, i sad igrač to, kao što sam pominjao sada da je jako teško Petruševu da igra odbranu na, na igraču s loptom na piku, jer to ne radi jednostavno. Tako isto igrač koji na strani pomoći navikne da preuzme igrača koji ulazi u reket i da iskomunicira da ostane igrač koji je čuvao tog, koji utrčava na igraču koji ostaje s polja. A kao što je bila ta situacija sa, mislim da je bio Dobrić i Avramović kada je bila trojka Bukera, a jednostavno je to navika u tom trenutku koja proradi. Znači, tebi što su stresnije okolnosti, radite više instinkt i one tako navike je. Koje su uvežbane 1000 puta, 5000 puta. To ne znači da, da, da je tako rečeno, možda mu je rečeno nešto potpuno suprotno u najavi i pripremi utakmice, ali jednostavno proradi taj instinkt u tom trenutku. A možda i tako rečeno. A možda i rečeno. Samo što mi to ne znamo i zato kažem. Možda je onda mi pogrešio ovaj igrač koji nije mislio da je preuzime. Sad, mi to ne možemo da znamo, tako ali je činjenica da su te nesporazumi igrača na, na situacijama, istrčavanjima iz donjih blokada, znači uglavnom nekim dijamant situacijama ili flopiju, da su te situacije otvarale onda i slipove i utrčavanja američkih igrača koji su nam napravila dodatni problem na već ono što nismo mogli da branimo, a to je njihov šut. Dva ili tri puta su probali taj slip na, na bloku bez lopte, da, na toj kretnji. Znači, otvaranje odmah ka košu, to je bilo na jednom od prvih napada u drugom poluvremenu, recimo. Da. Kad beše Drew završio, ko je ono se otvorio? U prvi napad u drugom poluvremenu je LeBron. LeBron je na backdoor. LeBron je na backdoor. A ko je slip, mi... ono, imao je slip Drew, ja mislim, isto sa leve strane tamo, moguće, početak da. Drugog poluvremena. A sad tu je problem što ti niti možeš da, da braniš previše agresivno, niti možeš da braniš previše povučeno. I onda su tu dolaze do izražaja ti naši fizički limiti u odnosu na reprezentaciju Amerike, jer ti sad moraš da u startu dobro planiraš i da imaš, a opet s druge strane, kada oni mogu da pogađaju kao što su pogađali, onda ne može ni to da dođe, pa ti sad pokušavaš sa nekom preagresivnošću, a nemaš atletiku da ispratiš tu preagresivnost, jer će on jednostavno, na kraju krajeva, to je reprezentacija koja nije sastavljena od samo nekih pukih atleta, nego i od fenomenalnih košarkaša, mislim, na kraju oni će pročitati apsolutno preagresivnost, kao što je recimo prvi napad je ukradena lopta Avramovića bila, za 2-0, a onda posle toga je već bio... Već 5 puta je dobio kaznu zato što je bio previše agresivan. Znači, samim tim pričamo o tim nekim modifikacijama i prilagođavanjima vrhunskih košarkaša na ono što se dešava na terenu i onda je nekoliko puta Avramović ispao u odbrani zato što su jednostavno shvatili njegovu tendenciju preagresivnog igranja na lopti, dinaja, kockanja i onda naravno da će Drew Holiday pogotovo ono to kažnjavao. Znači, ne mora to kažnjavanje sad, ne mora nužno uvek da završi u tom trenutku poenima, ali stvara neku vrstu prednosti, viška u napadu koju moraju da kompenzuju drugi igrači, da ga preuzimaju kroz reket i da to otvori onda još jedan šut ili još jedan šut. To je sad ona taktička pismenost i čitanje igrača o kojima smo pričali i kada smo pričali recimo o Porto Riku i o, o Južnom Sudanu. Da. Da su to timovi koji možda nemaju taj nivo te, da kažemo, da. Taktičke pismenosti, za razliku od Amerikanaca ili od nekih ovih jačih reprezentacija, pa čisto samo eto da, da, da stavimo tu yes. objašnjenje kada smo pričali u najavnoj epizodi. To je jako čudno, mislim, cela to su ti detalji, da. Mislim, na koje smo mislili cela tada. Cela ta atmosfera, evo kad pričamo konkretno o američkoj reprezentaciji, je da u isto vreme se, čini mi se, precenjuju i pocenjuju. Jako čudno. Pa ja ne znam, dosta ljudi komentariše kao imaju mnogo slabosti, ja ne znam gde, gde ljudi vide te slabosti. Pa samo jedna slabost u suštini postoje, to je nedovoljna uigranost. Tako je. I nedovoljno jasno kada je stani pani podela uloga mimo LeBrona. Znači, ja, LeBron je očigledno glavni. To je sve sad utisak koji su svi stekli da. Bez Durenta. Da. I to, i to je bravo, pa, i to je apsolutno istina, jer Durant je taj, ono, on donosi balans u sili, jel? Znači, je. To je igrač koji svojom i reputacijom i kvalitetom i kapiranjem FIBA košarke u potpunosti i, i omogućavanjem da, da svoje kvalitete on maksimalno... On je Tatum u pojeo minute, Tatum ispada iz rotacije skroz. To je sad neka sledeća pa, može da. Tema da bude, znači sad je sa Tatumom. Pa loše izgledao, pričali smo u celom pripremnom periodu, i sada se vratio Durant i vidjet ćemo kako... Aj skočimo ovaj, da otvorimo jedan prozorčić. Sad tu. Evo sad, na primjer. Evo, mogu sad da uporedim tamo s olimpijskim igrama. Znači, jedna od omiljenih aktivnosti na olimpijskim igrama mi je da palim sportove o kojima ne znam ništa i da gledam, recimo, evo, danas sam gledao baš dosta judo i, ovaj, i ne samo zbog ovog našeg, žao mi što na kraju nije bila medalja, ali šta da se radi, da gledaš, recimo, ljude kojima ne znaš ništa.
Znači ja ne znam da li ovaj rangiran prvi, rangiran 50, jel tako? Znači ne znam da li ovaj, niti ja poznajem toliko sport, nego bukvalno samo gledam vibe, energiju, gledam da, govor tela, interesantno mi je ono, kao da, da gledam kao potpuni analfabeta neki sport. Tako jer gledam NFL. E, jel? Da. A stvarno, nekad to bude zabavno, jel da? Jer ti sad nemaš nikakvu predstavu i onda tako testiraš je na kraju krajeva neko svoje čitanje sporta. Svoje sportsko čitanje, pa da. De ovaj, ono, sad ti moraš u tom trenutku na licu mesta da hvataš prosto, aha, stani, šta je bitno u ovom sportu, bitno da ga uhvati ovako, onako. I sad, zašto sve to pričam? Sad uzmeš da gledaš generalno Jasona Tatuma i ne samo njega, nego nekad neke igrače u nekim okruženjima gde se iz nekog razloga ne osjećaju prijatno i ne izgledaju dobro na terenu. I koliko onda ti stekneš neki utisak o tom igraču, ono, loš. Sad, jer bi stekao utisak o Tatumu na osnovi priprema. Da je šampion. Da je ne samo šampion, nego da je, ja mislim, trebao da bude MVP, ali da, ajde, nije nepravedno, mislim, što je nije Brown. Nije nepravedno, naravno, ali pričali smo tokom finala. Za nijansu, ja bih pre dao Tatumu. Da. Ali uglavnom, neka bude drugi najbolji igrač sa šampiona. Sa svim greškama i promašajima koje ima u finalu, već smo konstatovali, da, radio je sjajan posao. Da. Znači, prva zvezda ekipe, objektivno, ajde da kažemo u prva finalu. Prva zvezda šampionske ekipe. Tako je. A u finalu neka bude da je bio drugi najbolji igrač šampiona NBA lige, koji je dominantno osvojio tu šampionsku titulu. I sad ti njega gledaj ovde i sad reci mi da li bi ti da ga po znacima navodnika skautiraš, da li bi ti rekao ovo je, ne znam, ono, jedan od najboljih igrača u NBA ligi. A sad zašto to pričam? Zato što zamisli sad koliko puta svi mi kad gledamo, i ne samo mi nego i ljudi koji se bave time skauti, gledaju, evo, možda neko dete, možda neko igrača u nekom okruženju kojemu iz nekog razloga ne odgovara. Isteknemo utisak ili ga ocenimo ili ga procenimo i zakucamo ga tamo negde, ono, da ne može da se iskopa iz rupe nikad više u životu. Etiketiramo ga. Etiketiramo, ali ne ono da ga etiketiramo, ono, znaš, stavimo mu malu neku etiketicu, nego zalepimo mu preko čela, brate, onako zakucamo ekserom, gde više nikoga ne pogleda u životu. Black label. Bukvalno, znači on je odbačen. Znači sad on treba da, ne znam, sledećih 5 godina, ne znam, beleži 30 poena po utakmici. Znači, koliko se to često dešava u košarci kao sportu, generalno timskim sportovima, naravno, više nego individualnim, gde, eto, znaš, ono, jednostavno smo ga stavili i sad, šta, aj, Tatum, nema pojma, šta, ko je njega uopšte stavio u reprezentaciju, znaš? Otkud on? Otkud on ovde? No, vidi ga, ne ulazi njegov, u igru. Njegov saigrač, Derek White, koji je nakon ubačen, rekao sam ti ja da će on sigurno imati dobru minutažu. A Haliburton, koji je, jel te, kao onaj, star, onaj koji je ubačen u onaj regularni spisak. Mm-hmm. Nema ga isto. Nema ga isto. I sad opet, eto, i Haliburtona, mislim, sad da pogledaš, ali on ima neki sad malo čudni ovaj put i vibe u ovih posljednjih, mm-hmm, od kad je postao zvezda. Ne leži mu. Da, da, ne snalazi se najbolje. Ne snalazi se, mislim, van terena, naravno, on ovako kao igrač je vrhunski, pa je vrhunski. Sad sam vidio jedan podatak, ja sam pomenuo, zaboravio to da kažem u najavi, ali sam, kad sam radio prenose ovih mečeva, rekao sam, zanima me kako ćemo izgledati u momentima kad Jokić nije na terenu. Da. Danas je bilo nerešeno bez Jokića. 81-81, sa Jokićem, izvinim. Da. 81-81. Znači 0. 3-29 bez Jokića na terenu. Da. Da li je to do Jokića ili je to nešto drugo? Pa, Jokić je izašao prvi put, ono, dok smo gledali, komentarisali smo na 2.30 do kraja prve četvrtine. Da. A jednostavno Milutinov danas nije bio u pravom ritmu. Znači nije bio u onom ritmu koji mislim da on može i trebalo bi da pokaže u narednim utakmicama. Iako je solidno, da, počeo s ovim nekim, jest, da kažemo, stvarima, pokupio ofanzivni skok ovamo, onamo, znaš. Ali pazi sad, ali bez neke značajnije uloge. Da. E sad, šta je tu problem? Ako mi smo pričali da treba da igramo kod Jokića, i treba da igramo kroz Jokića, mm-hmm, ali onda kad izađe Jokić, šta radimo? E pa to, ja sam to, kažem ti, rekao u tim prenosima, da vidimo šta je naša igra kad Jokić je na terenu. Jer ako se naviknemo, a normalno je da se naviknemo, na taj ekstra kvalitet. Pa to ti je ko parking senzor, brate. I sad onda, aj ti ponovo, aj sad bez njega. Znači, ti bez njega u startu nije toliki problem, jel da? Ali ako ti sad u jednom trenutku dobiješ njega kao kvalitet, pa sad igraš kroz njega, ti trebaš ponovo posle da se navikneš bez njega, to je sada već ona potpuno druga neka problematika. E sad ne treba ni upasti ni u tu zamku, jer ovo je utakmica protiv Amerikanaca. Ovo je igraš zemlja protiv svemira. Da. Znači već u ove druge utakmice će biti jasniji pokazatelj svega toga. Da, da, da. Naravno. Znaš, pre svega kada je ritam, ne znam, Vase Micića u pitanju, Bogdana i svih ostalih. Pa ja očekujem tu, naravno, da Bogdan pre svega uđe u pravi ritam. On danas jednostavno... Da imaš veći usage rate, može se reći. Apsolutno. U tim mečima. I verujem da hoće. I jednostavno danas
nije ni on ostavio loš utisak, iskreno. Nije to možda, nije možda ulazilo sve koliko bi trebalo ili koliko ja mislim da može. Bio jedan fenomenalan napad 1-1 protiv Lebrona. Jeste, kako je rešio. Stvarno ga je ostavio, znači ostavio ga i okej, opet posle je bila i gužva i onako malo završnica specifična, ali lopta je ušla u koš, tako da nije bio. I odmah je posle toga bila i ona iznuđena lična greška u napadu Lebrona od strane Avramovića. To je bukvalno bila ta sekvenca, da kažemo, i jedina sekvenca u drugom poluvremenu da smo pokazali znake života i ušli ponovo u utakmicu, ali mi imamo kroz njega igrača koji može da ostavi jedan Lebrona. I sama ta činjenica neka ono ostane u glavi i apsolutno sam siguran da i protiv Portorika i protiv Južnog Sudana, a verujem i u nastavku takmičenja će on pokazati svoj kvalitet do kraja. Hoćemo da kažemo našim gledaocima, odnosno i pokažemo kako to izgleda kad smo mi navijači. Za onu situaciju koja nas je iznervirala ovde kad smo hteli izlomimo sve po studiju. Koja je konkretno? Bilo pa ih konkretno je finta šuta Antonija Edwardsa, gde smo primili koš, gde smo, kako se zove, odreagovali. Obojica u isto vreme smo vrisnuli, nemoj da skačeš, je tako? Tako je. Znači da odmah pokažemo našim gledaocima, jer mi ovde pričamo, bavimo se analizom i ne smemo da pokazujemo toliko emociju, bar je to neko naše mišljenje. Ali kad smo navijači, navijači smo. Da. Pa čisto da pokažemo kako izgleda kad smo navijači. Da. Hoćeš ti taj ceo timeline da objasniš koliko smo se iznervili zbog čega. Jović je skočio Edwardsu na fintu šuta, dao mu je nakav koš, da. Kari je krenuo tamo da pleše. Jeste, i krenuo je ono, opšte sve te stvari koje ono, od kojih krv ključa, jel? Da. Mislim, nama, a verujem i velikom broju ljudi. Pa sad, da se, taj trenutak skakanja na fintu šuta, pogotovo u situacijama kada igrač izgubio... Gde smo odigrali fenomenalnu odbranu, pa ceo pot. Pa i on pre svega, pa eto, i on, da. I Jović na kraju krajeva u tom trenutku odigrao sjajnu odbranu do tog trenutka kada skače na fintu. Znači sad to je... I to je nekako ukršteni polazak, da tako kažem, da. Kao ono, noga preko noge, ono... Jest, ali to je sad ta tehnička stvar koju ono, mislim, evo, moja ekipa na kraju krajeva, koju sam trenirao prethodne dve godine može da posvedoči da to sam ti rekao, ono, od pet treninga nedeljno tri pričam o tome i sam sam se sebi smučio jer sam taj trenutak kada skačeš, ok, i close out isto ja ne volim, ali to je neka moja preferencija, ali kad braniš igrača koji je ostao bez driblinga u tom trenutku, a koliko god to zvučalo mimo logike, problem je kada si preagresivan, a on je izgubio dribling, jel? Tako znači, je. Pogotovo kada ti imaš dužinu, kao što Jović na kraju krajeva ima dužinu, nema nikakve potrebe, svako tvoje približavanje igraču sa loptom, kada je on ostao bez driblinga, potencijalno je veći problem nego što je korist. Jer samim prilaskom, znači ako u bilo kom trenutku ti si ostao bez lopte i sad tu stojiš, i ako ja kao defanzivac u bilo kom trenutku tebi priđem, pokušam da ukradem, da iščačkam, da šta god, znači ti sad napravio zadnji pivot, ako je lopta tamo, ja bilo koji pokret napravim jednom dobrom ofanzivcu, kao što je na kraju krajeva Edwards, ja sam otvorio prostor, prozor, kako god, vrata, kako god neko hoće to da zove, koji on, ako sada napravi pravi pivo, da li će to biti zadnje, da li će to biti ukršteni prednji, nije ni bitno, zavisi od prosto navika, da li će biti step, znači nije bitno, zavisi od navika igrača, to je koliko je prostora ostalo, znači ja sam mu sada iz njegove bezizlazne situacije, bukvalno sam mu otvorio ili sam mu pružio ruku iz živog blata da ga izvučem i naravno to se po pravilu završava sa otvorenim floaterom, šutem, polaganjem, nekim skok šutem iz kretnje napred nakon step through-a, znači iz situacije da je neko gotov, mrtav, nema više gde, i pritom, kažem, on dobija cijela ekipa, otvoreno. I cijela ekipa je sve zatvorila u celom tom posedu, fenomenalno. I to je ono nešto što ti onda prosto i tebe ubije u pojam, i ekipu. I onda vidiš Karija koji tamo pleše, ono da, njegovo iznerviraš, onda vidimo ove naše navijače koji tu na koliko 15 razlike skaču i igraju uz pesmu na timeoutu, a Vujak i ja hoćemo da skočimo s terase ovde, ono, bukvalno. Bukvalno. Nešto me tu podsjetilo, recimo. Podsjetilo me zašto sam jedno vreme navio protiv Warriorsa. Taj trenutak gde kreće da pleše ono Kari, i onda se setim, au da, brate, onaj jedan trenutak kad su oni bili ono u neviđenom ritmu, kad su sve pobeđivali, kad su imali onu sezonu i snova, i to su stalno radili, stalno, pogotovo sve. Kari. Ono, posle se on uskromnio, pa je počeo opet da se vraća na one normalne početke sa karijere, ali sa početka karijere,
ali onda taj ples, samo mi je vratio flash, ono, aha, zato sam navio protiv, zato sam navio za Cleveland u finalu, samo da ne gledam to, i imao je Edwards isto, ono, jednom trenutku, mislim, na početku četvrte četvrtine, ne mogu setim kad, ono, njegovo mlataranje. A, i... ono je pokazivo na, sa klupe, ono, da, kad je sad, da, pokaz, da nateže, ono. Da nateže. I sad to su trenuci da ono, evo, ja i sad se hvatam odmah za kosu, brati, da se čupam, jer, ovaj, pritom to mora da bude i tehnička i šta god, ovaj, to ponašanje, ono, baš. Ili da mu uđeš tu pored klupe, da mu nešto... Pa nešto, da mu daš. Ili da uzmeš, da uđeš kao ono, znaš, da mu peški ruzmeš. Uvijek i srke navijači, a? Da. U tom trenutku, ono, bukvalno me svrbi me celo telo, znaš, ne mogu to da gledam, to me užasno iritira, znači nemam nikakav problem da te neko dere ili da pobeđuje ili da, na kraju krajeva, ono, kao je LeBron da u kontri, ono, koš faul, pa ono, znaš, meni je to ono kao, da. To neko traženje snage, to ali kad kreće natezanje, pričali, plesanje, da. onda baš gubim, gubim ja više orijentaciju i ono dranje samo za samopouzdanje, to ja nemam problem s tim. To mi je okay. To smo čak i pričali, volim ono Vanja Grbić što je radio i to. Da. Znači, meni nikad nije ponižavanje protivnika, iskazivanje neke snage na velikoj razlici, to mi nije problem. E, kad krene to plesanje da. I ostalo, e, tu već ono mi pada klapna i ovaj... Na konto finte šuta, ja sam ono pominjao mog bivšeg trenera koji nam je usadio ono u glavu, ono, blokada i ukradena lopta su posljednje stvari u dobroj odbrani koje treba da radiš. Samo ako moraš, to u stvari pokaže da nisi dobro igrao pre toga odbranu. Pa skači na kraju krajeva na 1-2, na je, polaganju, na kontri kad ga juriš i to on, sve. Šta? Gde on više ne... Znači moraš u svakom trenutku da razmišljaš koje opcije i dalje ima napadač. I jebi ga, imaš one situacije koje smo pričali u Evroligi ove godine kad ono ističe vreme, kad imaš neko dobro šutera, jednostavno tu ne smiješ da mu ne skočiš. To je drugo i na kraju krajeva ti tim skakanjem ga teraš da možda potrošiš pola sekunde i isteći će napad. To je skroz drugo. Dakle. Ali eto, mislim to je sve naravno razumljivo u trenutku žaru borbe, ali jeste bio trenutak koji je ono prouzrokovao burnu reakciju, burnu hemijsku reakciju. Tako, tu smo se baš iznervirali. Da. Ja mislim, malo pre sam gledao, sad da ne vadim telefon i statistiku, mislim da je Embiid imao -8, a Davis +28 za utakmicu. Znači, on je igrao možda nekoliko minuta više od Embiida, treba i to naravno istaći, ali onaj utisak koji sam imao dok smo gledali, sam ti rekao da je 100% je minus Amerike sa Embiidom, znači nema greške. Ovaj je definitivno, ja mislim da on jedini igrač koji je imao minus, onaj kao plus minus na kraju utakmice u reprezentaciji. Ajde, koja je pobedila 26 razlike. Daćemo mu još jedno opravdanje što je kao bio bolestan pre ove utakmice. Jeste, i što ne voli publika i da, što ima... Ali njegov stav na terenu i uopšte generalno, on je doveden tu da napravi razliku za Amerikanci, u ovom trenutku nije razlika, ali naprotiv, ali možda će biti. Možda će biti kad bude ono što kaže odmica od turnira. Možemo kroz tu taj segment da provučemo na kratko i Durenta i njegovu zaostavštinu i ona odluka da odeš u Golden State, kao i odluka Embiida da igra za američku reprezentaciju. Da. Ali je samo razlika u tome što Durent kada je igrao za Golden State je bio dvostruki MVP tako finala. Je li tako? Znači, a ovde Embiid izgleda kao bukvalno najgori igrač na terenu. Naravno da on ekstremno kvalitetan igrač, nije sporno. Ali i sad, i šta će onda da se dešava? Onda će da se dešava da kasnije, kada prosto mediji, navijači budu iskazali bilo kakvu dozu nepoštovanja prema njemu i njegovoj igri, on će to doživeti lično, pa će da priča kako neko ima nešto protiv njega, a mora da shvati i on, kao i svaki košarkaš, da sve odluke koje donosiš i način na koji se ponašaš i igraš, utiču na tu tvoju zaostavštinu i na to kako će te ljudi doživljavati, je li tako? Znači, prvo njegova odluka da prvo promeni pa igra za Francusku, pa promena da igra sada za Ameriku, pa sad način kako izgleda... A suštinski Kamerunac? A Kamerunac je, naravno, i sad i kako on izgleda trenutno za tu Ameriku na terenu, i ne samo to što mu ne ide, nego kako se i ponaša, i govor tela, i držanje... Pa brate, i slabost u odbrani, i rupa u odbrani. Jeste. I sad... Ti ćeš onda šta posle da se žališ da te neko ne voli. A tako malo mu treba da, znači njemu samo treba da počne da daje one lopte pod košem, da bi protivnici morali da ga udvajaju. I on samo iz te igre treba da posle pusti pas i to tako je okružen dobrom ekipom da čak ne mora ni da bude superstar u toj ekipi. Yes. Znači tako je malo potrebno da bude ono uticajan. Da bude simpatičan. Da bude uticajan ono, do zla Boga. I onda, što će možda uraditi kako bude odmice od turnira. Ali, mislim, ali tako, ne deluje tako za sada. Ali pazi, on ima pokrivku u svakom trenutku. Znači, on je danas odigrao užasnu utakmicu, a njegova reprezentacija je pobedila jednog od konkurenata za medalju 26 razlike. Mm-hmm. Znači, samim tim, svaki njegov učinak gubi smisao, je li tako? Znači, očigledno da
pogotovo što su i Davis i Adebayo na ovaj roster, na ovaj turnir, po mom mišljenju, mnogo bolje opcije za Ameriku. Davis i napadački, Adebayo više defanzivno, ali može i on u napadu donese neki mini kvalitet, baš onoliko koliko im treba na kraju krajeva. Tako da eto, mislim, neka to bude još, ne znam, ili imamo još neki komentar za Amerikance za ovu utakmicu. A ne znam, ajde, evo da u odnosu na onu pripremnu utakmicu, smo mi bili bez Bogdana i Milutinova, a oni bez Durenta. Moj utisak je da smo uspeli da se pomerimo još da, malo bliže njima. Da. Pa, što bi mi bio onako pozitivan utisak. Pa na kraju je razlika nerealna, da kažem. Ako dođemo na to da su samo ove naše greške u miskomunikaciji naprave takvu razliku, ja mislim da smo na dobrom putu onda. Da. Ali Amerikanci imaju još mnogo prostora za napredak. Jest. I to je ono što plaši. Jest. Imamo i mi, i iskreno da budem, ja mislim da mi uopšte ne treba da se merimo preterano sa Amerikom. U ovoj fazi apsolutno ne. I mislim da, a to sam mislio i pre ove utakmice, nego eto nismo to pomenuli u najavi, bilo koja medalja, znači bilo koja olimpijska medalja je van serijski uspeh. Absolut. Znači van serijski uspeh. Ne ono kao uspeh, ne ono kao dobro je, nije loše, nego je van serijski uspeh. Znači to je najjači turnir koji postoji u internacionalnoj košarci na svetu. Znači samim tim bilo kakva medalja, pričali smo već, ono, 8 reprezentacija su konkurenti za medalje. Možda ove 4, da kažemo, trenutno najslabije nisu, ali 8 reprezentacija su u svakom trenutku konkurenti. Neki od tih konkurenata neće ni proći u drugu rundu, pogotovo iz one strašne grupe sa Španijom. Tako da pričamo o ovim ostalima. Ova utakmica sa Amerikancima je bila, prošla, daj Bože da bude ponovo u eliminacionim rundama ili u finalu, ako bi se to desilo, to bi bilo nestvarno dobro. Da, šta mi se svidjelo? Svidjela mi se ona Bogdanova izjava za Atletik što je dao, da, gde je pričao o nekom skautingu, nazovi skautingu, i rekao je: ne želim mnogo da ulazim u detalje, jer ne želim da im dajem dodatan motiv. Da. Oduševilo me što Bogdan tako razmišlja. Brate, šta imamo, ne treba ništa da pričamo, pusti ono. Pa ne, ko što smo nekad bili namrgođeni, niko nas ne voli. Moramo malo namrgođeni da budemo. Moramo malo namrgođeni još, da. To da spremimo za... Ali mi se svidio taj način razmišljanja, znači nemoj mi te ono, da budemo simpatični medijima, posebno američkim medijima, nego ono, lagano, pametno. Kao kole. Da. Da ne dajemo prostora. Dobre. Čak i sa šaljivim izjavama jasno je da će svako da se uhvati, pogotovo ako bude u ovom današnjem površnom svetu gde svi samo gledaju naslov. I pogotovo ako je spori medijski dan. Znači ako nema mnogo nekog materijala ili mesa, onda... Znaš, ono, ako te uvate tamo u first take mašineriju, onda će da primaju 15 minuta segment samo o toj izjavi. Jel? A, da. Porto Riko. Pa ja, Porto Riko, znači, vrlo mi je bitno da vidimo kakvi će oni biti energetski. Ja mislim da oni taktički ne mogu nama da pariraju, jer kao što rekli smo u najavi, Waters i Alvarado, koji nešto bio i povredio, ali se vratio na teren, sve ali ćemo videti šta će biti, znaš, kad se ohladi potpuno. Tako je. Povreda... Jer se on povredio sam od sebe, a te su najgore. Da. I može da se desi da i to što se vratio kasnije da to poboljša. Da, a ne da bude bolje za utakmicu protiv nas. Od njih dvojice sve zavisi, imam utisak da nemaju dobar balans u timu. Oni taktički jesu malo bolji nego ranije, ali nisu na tom nivou da mogu na 40 minuta pokušavaju oni ono gerilski. Da, gerilski. Zaleću se prava reč. I zato smo rekli ono da su na domaćem terenu idealni ono da izbace Litvance i Italijane, na neutralno možda ne. Znači, treba nam koncentracija, treba nam čvrstina, osjećaj hitnosti i sa time mislim da smo u velikoj prednosti ako smo na nekom normalnom nivou. Potpisujem. Ja, čak jer oni, ne moramo oni da često naprave razliku nekim nenormalnim šutevima koji tebe ubiju pojam, ali ako im ti ne dozvoliš da to pogađaju, odnosno da... Pa i da te ne ubiju pojam sa tom trenutnom kišom, jel? Tako znači je. Oni će u nekom trenutku će oni da krene... Oni igraju na pljusak igraju je. I kad se radi... Ali to će stane, znači stače, to ne može da traje predugo, ako ne dozvoliš da te to poremeti tvoj plan igre i tvoju koncentraciju, fokus na terenu, kad ta će to stati, oni ne mogu da imaju u ovom sastavu u kom su došli na olimpijske igre, oni ne mogu da imaju trajno dobra rješenja, funkcionalna tako rješenja, je. Niti će oni sistemski bilo šta i pokušavati. Znači, jednostavno... Oni su čak i protiv Južnog Sudana tako delovali. Prvo poluvreme je krenulo, tako je, i onda je samo jednostavno stalo. Tako je. A Južni Sudan opet, znaš, ima igrača koji su školovani u Americi, ima NBA trenera, ima. Odnosno pomoćnog trenera u NBA-u, i vidi se da su oni pripremljeni taktički prilično dobro. Jeste.
Nisu na našem nivou, ali su dobri. A, pa naravno, oni su pokušali da, da ih poremete malo i zonom. I, probaju Porto Riko i, zonu da igra isto. Onako, I meča naš, zonu na, su igrali. Na ono, kao, znaš, kao, neće oni da šutiraju dobro. Da, da, ali da. A, čim, je, čim su počeli da pogađaju, svi onda ovi ostali kvaliteti su došli do izražaja. Ali je, ono, znamo i sa svetskog prvenstva i iz ovog celokupnog pokreta Lula Denga da, da je Južni Sudan sve samo ne reprezentacija za podcenjivanje bilo koje vrste. Vrlo su ozbiljno vođeni, ali ajde pričat ćemo o njima nakon utakmice. Sa Porto Rikom, tako, da. Znači, jer, jer to je nemamo sad mnogo vremena, rekli smo kratko ćemo trajati. Pobeda, pobeda Južnog Sudana posebno komplikuje utakmicu sa Porto Rikom, jel te, to je sad onda baš, baš, baš ono, mislim svakako bi bile obe utakmice da moraju da se pobede, ali onda sad dobija tu još dodatni značaj da ne daj Bože uđemo u neke krugove u posljednjem kolu, to ovo bi bilo... Ovo je Porto Riku posljednja šansa. Da, i onda je to sad, to je ono utakmica vrlo nezgodna za pripremu, što može da ode u potpuni ono masakr, a može da ode u neku nervozu, a oni će svakako pokušavati da nas izvaćare na ne, neku zonu, neke nenormalne dropove. Pa, match-up su igrali ovde. Tako, neka taktička krenu rešenja... Krenu zonu, pa posle dva, tri pasa vrata čije, čoveka. Čije jedini cilj da te poremete i sad ako mi uđemo u bilo koju nervozu tu, svesni važnosti da pobedimo u toj utakmici, e onda jedino tako vidim neki problematični razvoj utakmice, ali verujem da, da, to, da do toga neće doći, ali oni, a šta oni imaju da izgube? Oni, oni da izgube, šta su izgubili? Došli su na olimpijske igre, pobedili su Litvani, oni će o tome više pričati, ali tako, nego olimpijskim igrama. Ja verujem da, pošto imamo NBA igrače i NBA trenera u stručnom štabu, da. Da, da neće dozvoliti Grand Theft u ovom Alvaradu da im prode one fora, se sakrije u autu da. Kod klupe. Da, da, ti, da bude Avramović i da ti, ali protiv ne, Avramović. Čak i Avramović ne radi to tako. Da. On ode tamo među fotoreportere i čeka te da kreneš da preneseš loptu da ti ukrade. Znači, zato da ga nadima Grand Theft. Rekreativnih liga. Ja verujem da će igrači i Ogi Stojaković da će pripremiti celu ekipu na to da nam se ne desi ta vrsta dekoncentracije. Jer ako nam on uzme jednu takvu loptu, ti i ja smo ovde gotovi. Drugar je imao... Ne snimamo drugu epizodu, brate. Svima nam odgovara da idemo što dalje. Jel? Imao je moj drugar foru jedno ono, i u tim ligama i ovako na nekim ono pick-upovima, ono 5 na 5, gde, znaš, kao tražiš u samu trenutku, kao evo je, kao, znaš, ovom protivniku, brate, i stvarno se desi. Znaš, ono, stvarno se dešavalo da ovaj u trenutku, ono, znaš, se zbuni i baci mu loptu, brate. E, tako da to, to kad budemo ili videli ona... Lavarada, ne, ali nećemo da mu dajemo ideje, ovaj, ako slučajno prevede podcast, pa da i to pokuša ovaj, u trenutku, jer imamo opet crveno, plavo, belo, slične boje. Pričali smo koliko su nam 90. i 2002. pravili problem, protivnici dobili su nas i sve. Ovaj... Ne, ne vidim ih kao taj nivo kvaliteta. Ne, kao tad. Ne, tad ne. Su bili još luđi nekako. Tako je, imali su još ramonar... i nepredvidivi. Tako je. Tako a je. Sada su onako samo jedna od tih ekipa koja igra na prepad, na manje sekundi napada, na brzinu, na šut, na krađe, na, na ritam. Znači igraju na ritam. Koncentracija i naš čuveni osjećaj hitnosti. Da, da. Treba ali, primenemo podcast osjećaj hitnosti. Možemo, to tamo za sledeću sezonu. Pa da. Ali, ali verujem da, da reprezentacija naša će, će znati da reaguje. Znači zapamtio mudrost iz prošle epizode? Osjećaj hitnosti... Ako nema osjećaj hitnosti, vera, bez, želja gubi vrednost. Želja gubi vrednost. Da. Da. Zapamtit ću do kraja ovih specijala, ću sigurno da, da u potpunosti zapamtim. Američki novinari su oduševljeni FIBA pravilom da ti se piše asistencija ako se pogodi prvo slobodno bacanje. Do, a ja mislim i drugo. Nisam siguran da li samo prvo. Ja mislim da bilo koja od dva. Dobro, da, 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 pa nisam, mislim da. Jel tako? Znači ako daš barem jedno, to je asistencija. Da. I, i vidim da svi ono... Pišu... A zašto to nije? Mislim, ja se s time slažem potpuno. Ja isto. I vidim da svi pišu u fazonu kao brate NBA uvodite ovo odmah. Da. A stani, ako ja 10 puta pronađem igrača na ziceru i 10 puta ga fauliraju, šta sada? I on promaši jednostavno... Tako je. Što ne bi to bilo asistencija? Mislim da, u stvari, izvinja, ako da, što ne bi to bilo pisano kao asistencija? Slažem se, slažem se. To, to mi nikad nije bilo jasno. Pogotovo oni koji pišu asistencije za ono, dodom u loptu, prošlo 15 minuta, on je ubacio na kraju koš i tamo ide klik, brate. Ali oni imaju neke stvari koje su dobre, koje mi nemamo u Evropi, za te asistencije konkretno. Bolje rezonuju neke situacije. Da, zato što ako je bilo jedan dribling viška, zašto mu se ne bi upisala? Da, a ovde pa da, malo nije, je rigoroznije. Ili ako tipa nije napravio prednost tim driblingzima, nema razloga da se ne piše. Da. Naš. Tako da slažem se. U svakom slučaju. Da završamo brzo, pošto moramo da naviknemo ovaj, naše, tako je, da. Naše gledalce na ovaj format, da smo tu oko sat vremena. Tako je, je sat vremena.
Ima i... Otvaranje igara, brzi komentar. Otvaranje igara sa par malih detalja koje mi se nisu sviđale, meni su, ono, meni je bilo top. O, ti si onda, ti si baš u manjini. Bro. Vidi, znam da sam u manjini, ali par onih detalja nećemo da pričamo no. kojih, ali jedan, jedan koji mi onako da kažem, malo, mislim, kiša je mnogo toga uneredila, ali malo, kadrovi onih brodova koje prolaze su mi malo ubili... osjećaj nekako ono moćnosti, znaš. Da. Ali s druge strane, ni kad izlaze igra, sportisti na, na atletskom stadionu, nije mi sad, Bog zna šta, nešto elitniji osjećaj. Ne, elitniji ne, ali daje više fokusa tako na je. Sportistima. I mislim da je kiša malo to poremetila. Kadrove su odaljili zato što su im bili objektivi ono mokri od kiše. Moguće. To je moj utisak. Tako da to mi je. Ali ovo ostalo, ovo istorijski, muzika, koju su po... a onaj deo od kad je Zizu dobio... kad Zizu dobio baklju, pa do kraja mi je bio brutalan. Gledao sam ga tri puta, naježio sam se tri puta, Celine Dion kako otpevala, znači u celom njenom zdravstvenom stanju, fenomenalno, znači nemam, bukvalno, nemam reč, muzika, znači kad idu, kad na čamcu nose Nađa Komaneci, Serena i, i Carl Lewis i Rafa, kad nose ona muzika koja ide, plus oni efekti svetlosni, me on delovalo kao da gledam neki film, ono, ne mora James Bond, ali nešto tog tipa. Neki taksi. Nešto kao da su ukrali, brate, tu baklju nakon nekog nevjerojatnog plana. I, i stvarno mi je to sve brutalno izgledalo. Znaš, plus ja imam taj neki drugi vibe, drugi osjećaj, jer sam ja baš onako pratio, ono, stariji sam i pratio, znaš, ja kad vidim po 100 godina Marie-José Perec, meni je to neki drugi vibe, znaš. No. I tako neke, neke sportiste. I onda, ne znam, ovaj, meni je bilo super. Uskažem, previše ti voliš Pariz, brate. Pa, podkupili su te sa tim pa NBA-om u Parizu. Bro. Nisam, pa nije samo, bio sam i ranije. Ono, nisam ja toliko sad kao ono sad da sam zalođen Parizom, ali je brutalan grad. Da. Verujem, da. Ti mislim, tamo, brate, non stop ideš i sve ti delo je istorijski, sve ti delo je legendarno. I stalno imaš oče, ništa nisi vidio. Kogod da si vidio, meni oče, ništa nisam vidio. Kad budem bio, pa ću da... ovaj, setit ćeš me se jednog da, dana, setit ću te se svakako... Ali kažem ti ovako, generalno, samo mi to što se nije mnogo videlo sportista, zbog, ali mislim da to zbog kiše bilo, znaš. Verujem. Meni je nikad gore otvaranje igara, od kad ja gledam ozbiljno. Pa eto vidiš. Meni, ne moramo baš svemu se složiti. Ne treba, i bolje da, da se ne složim. A, brodovi su mi katastrofa ideja, znači ono, možda eto neka bude da su objektivi, ali potpuno mi sklanja fokus sa jednog od najvažnijih delova, to je da vidimo kakva je sportska oprema. Znači, ne sportska, u stvari, to su nekada i svečanije odela. Pa evo, ako si vidio na početku, kad su Grci ovi krenuli, lepo da. Se videlo. Da, pa moguće da je to razlog. A onda posle već, ti Lebrona nisi video u prenosu. A nisi video, nisi video uopšte ko je nosila zastave. Tako je, jer tako je. On možda stoji tamo negde, tako on je. Maše, Makedonci mašu na suprotnu stranu. Stranu da. I onda sve to zajedno i, ne znam, na brodu su čas tri zemlje, čas jedna, pa onda stave one mučenike, neki onaj jedan čamac, samo što im nisu tražili još da oni izveslaju, razumeš, usput. Generalno mi se nije dopalo, mnogo i ovih drugih stvari koje neću komentarišem, ali mi pre svega da se fokusiram na taj moment koji je meni uvek najvažniji na olimpijskim igrama, izlazak sportista, a mislim da je sklonio fokus sa samih sportista, nismo jasno videli nosioce zastava, nismo no. jasno videli opremu, što ja uvek volim da gledam i pričali smo i u najavi, i ovaj, generalno mi se nikako, nikako nije dopalo otvaranje. Ja samo još da kažem da ja nisam inače fan tih spektakala no. i onih audio-vizualnih vibracija, kako no. kažu u Kenguru, ali mi ovo delovalo brutalno, znaš. No. Ovaj, tako da... Teren, tu se slažemo. Za teren se slažemo. Mislim, za košarkaški, košarkaški da. Slažemo se i atmosfera mi je super i broj gledalaca na svakoj utakmici. Sviđa mi se ono unutar reketa, odnosno unutar trojke. I meni se sviđa i onaj roze outline. Ja jedino s tim imam problem. Pa ti imaš problem što hoćeš šire da bude možda. Ne samo da, zato što mislim da zbunjuje malo. Znači, a meni samo premali je i onda deluje kao da je deo terena, terena a out je malo pre kraja slažem tog rozeg se, dela. Ali sama jedino. Ta boja mi je razbila ono zelenilo. Da. Da. Ovaj koje smo inače gledali. Tako da ta sama boja i na konstrukciji koša i to mi nekako razbija i onda mi estetski onako umiruje. Lepo mi ne, izgleda. Generalno svi, ono, bukvalno kažem, gledam non stop, čačkam sve moguće sportove, pohvalim publiku na skoro svim sportovima su pune tribine. Jest, jest. Znači ono što god sam upalio, možda ne pune skroz, ali ono, jako, jako lep broj ljudi Spike na tribinama. Spike Lee danas, nismo rekli. Spike Lee je bio danas. Koliko nama, toliko navijačima Niksa znači, tka, što je Spike ne. Došao da gleda našu reprezentaciju. Čije beše broj nosio, ne mogu sad. Nisam to možda obratio četvorku, paži. Možda četvorku, možda. Ne, neka ne smemo neka da smetnemo, gledalci napišu. Ako, ne smemo da smetnemo sa uma kako ga je Danilović provocirao kad je imao ono 7-7 u Madison Square Gardenu. Eto. Tako da, to hoćemo od naše reprezentacije, da. Ako Bog da, da zaigramo finale. Tako to hoćemo ono kiću,
Željka, Savića i ostale koji skaču na Regija Millera i tako ili traže Peškir da obriš u ruku. Tako je, kao Bodiroga. Da. Znači, to hoćemo sledeći put kada Anthony Edwards krene da nateže tamo sa klupe. Da. I da mu ne damo razloga da... Tako je. Mislim, ne samo hoćemo da mu se neko namršti. Da. U smislu da mu ne dozvoli. Ili nešto gore. Da, nemoj da podne, to nećemo da podne. Jesmo uspeli nešto ovih sat vremena, neobičano za nas, ali eto, rekli smo našim gledalcima, posle svake utakmice Srbije idemo specijal odmah po završetku meča. Tako da ovde... Ako ima pitanja nekih, neka bude u komentarima na video ili na Twitteru, pa ćemo odgovoriti onda nekom brzinom većom nego inače u narednoj epizodi. I vidimo se posle Portorika. Upravo tako. Ajmo na tvoje. Ćao.